filme. Problema é Snimaš, editiraš i dominiraš društvenim mrežama. Prijavi se i stvori hype! Pozdrav ekipa, dobrodošli na novi Džumbusov video. Danas će Bruco trebati napraviti što? Danas ja, napokon. Diram druge cure i moram primijetiti, to jest moram pronaći svoju. Uglavnom, bit će zabavno, tako da ostavite like, prebacite se na Džumbus kanal i mi možemo početi na pipkanje. Ja ću ti staviti ovaj povez sad. Dobro, ajde, daj. Još jedan za svaki slučaj. Jel vidiš išta? Da, sve vidim. Ovako. Ne mogu disat doslovno. Okej, okay, ajmo na video. Okej, okay, poprilično sam siguran u sebe da ću pogoditi svaki put Luciju, ali evo. Neću se zacoprat, mogu početi, mogu. Okej, okay, znači prvo kosu pipkom. Okej. Okay. Okej, okay, ovo bi moglo biti. Lucija ima tak da tu negdje ovako. Ovo je Lucija. Evo već odmah reći, ovo je Lucija. Ovo nije sigurno Lucija, Lucija ima puno dužu kosu. Okej, okay, ajmo odmah dalje. Nije glava. ovo je možda čak i predugačka kosa za Luciju, samo da vidim malo šištice. Nije. Okej, okay, ovo je isto prekratko, ja mislim, čekaj. Zašto imaju istu frizuru, WTF, ono? Ali, čekaj. Mislim... Ti smiješ još jopat. Okej, ovo nije... ovo nije Lucija. Znači, kak su prizoru napravili? Ma nije. Okej, stani. Ovo... i broj 1 su mi sumnjivi. Ovo je Lucija, finalni odgovor, broj 1. Nisam dovoljno uha pipko. Čekaj. Mislim da ne. Okay. Nikako? Nema šanse. Prvim da Lucija nema naušnice. Čekaj, malo. Nije ovo, WTF! Čekaj, moram iz početka. Nije nijedna. Jel mogu što da nije nijedna? Pa, ne znam. Lik, jel mogu što da nije nijedna? Čuje da nešto šuška, nešto se mijenjaju. Kako su to džiberske fore? Aha, ovo je po kosi znam da nije. Pardon. Dva, okej, okay, ništa, dva je potencijal, možda, to sam baci iza. Aj, hoda majice mijenja, WTF, čekaj. A lik. Dva ili četiri. Probaj još jednu. Čekaj. Pet, broj pet, Lucija. Ovo sad zadnja kaj sam pipko. Pazi da vam oči ne iskopam, gdje je nos, daj me... Okej, ne bi rekao. Čekaj, Ne, ovo je preusko za Lucijin nos. ovo je potencijal, onda ima onaj krumpirko nos. E, taj, ovo je možda Luce. Jel to druga osoba? Ovo je... isto možda potencijal. Za ovo sam rekao da bi mogla biti. Ili ovo. Pardon. Ili ovo. Možda ovo. Čekaj. Isto krumpirko! Mog te tri krumpirka! Sad je malo sas. Čekaj, moram opet ove proći. Ne, ovo je mrvicu onak pre... ovak. Širok malo. Ovo je jako dobra opcija, ali kao da su nosnice malo preokrugle, onak. Ovo je Lucija, zadnja, pet. Ne.
Ne. Možda? Ne. A ovdje nema Lucije. A ili je ovo Lucije ili nema Lucije. Učinjaka je htjeli sve. Joj, samo malo. Još jednom ovo. Čekaj, ruko, di ruko. Ko je slabiji? Aj, stisni mišiće. Stisni. To je Lucija. Okej, okay, ovo ne bi rekao da je. Jel nosi Lucija prste? Ne bi rekao, ne, nema volko, nema volko. Ovo neka onak čudna tekstura rukice. U nije ovo Lucija. Lucija stalno mrzi s onim krenicama. Ovo je možda iz razloga što Luci ima onako malo hladne ruke uvijek, a ovo osjetim hladnoću. Da, da, okej. Okay. Ej, to je izda ruka, bokte. Ovo je top, pretopla ruka za Luci. Uj, vruće, ovo neću ni dirat. Ti sto ti, samo ruke. Pa sam moram naći. Možeš mi dati ovak rukicu. Dobra ruka, ok. Ovo su hladne rukice, da mi rukice. Ali nije ovo Lucija. Jel ovo su ona s prstenima, daj drugu ruku. Kao sad nema prstene, niko. Stisni. Daj prstić, onaj mali. Ne, ne, ne paši. Luce. Ovo ne. Koji je tvoj odabir? Zadnja ovo koji sam pipkao. Uglavnom još 3 kriva, 2 točna. S tim da znam kaj ste mi napravili ovu rundu. Makli ste ju skroz i onda ste ju vratili. Ne, nju si pogodio onda. Ozbiljno? Da. Rukice. Sa prstenjem. Rukice. Što imaš reći, svoju obradu? Vi ste mene skemali. Kad ste promijenili majicu? Jak ne? Odmah na početku. Jesi imala prvu rundu? Imala sam sve. Ne. I krompirko, za 3 krompirko. Koji je bio krompirko? Ne, ja sam bio krompirko. Ti si isto bila i koji je bio krompirko? Ja. I ti si bila krompirko. Strašno. I krompirko. Ja se ispričavam kom sam rekao krompirko. Isprike prihvaćam. Čime ćeš se iskupiti? Čim će se iskupiti? Da. Promašio si kosu. Kosu sam fula. Nos. Kom sam rekao za kosu? Kosu. Tebi. A kad imate sličnu duljinu? Gdje ste imali? Ja sam rekao da je predugačko. Predugačko, ozbiljno? Da. Aj, oj. Još imam frizuru ovak lok, ne. Baš tužno. Po noktićima sam skužio da su ruke. A to si isto promašio. Promašio. Kako sam skužio? Njoj si rekao. Njoj si rekao. Aha. Jer tražio sam neke male ruke. Polu hladne, s noktićima. Ali moje su ruke tople jer mi je vruće sad trenutno za... Da, da, nikad ne bih rekao za nju. Jer ona uvijek kao, Lucu, mi je zima. Rukice hladne, gledaj, prije. Pa ja bih rekao za sebe da sam bio dosta dobar, makar... Makar one pričale suprotno jer stvarno ne znam kaj su mi radile, vidjet ću kasnije kad se izmontira video. Ali ako vi mislite da sam bio iznad prosječan, komentirajte, stavite like, probacite na Jumbus kanal i... Idemo se...